Sada ću da vam pročitam jednu priču koja se zove Dva mrava. Evo sad ću vam ih pokazati, da možete da zamislite lepo. Mravić broj 1, mravić broj 2. Vidite kako sunce lepo sija i kako se oni nalaze u nekoj divnoj šumi. A priča kaže ovako. Srela se uveče dva mrava. Prvi mrav reče: baš sam se danas umorio. Ceo dan sam vukao veliki komad šećera. Toliko je bio težak da nisam uspeo da ga donesem do kuće. Morao sam na kraju da ga ostavim. Drugi mrav ga začuđeno pogleda. Pa zašto si uzeo taj veliki komad? Tamo na putu je bilo puno sitnijih komada. Pa hteo sam da odmah ponesem najveći, da se ne bih vraćao. A ja sam se vraćao. Vidi koliku gomilu šećera sada ja imam, a ti nemaš ništa. Sledeći put budi pametniji. Šta vam kaže ova priča? Ajde mučnite malo glavom sami, a ne mogu ja baš sve da vam otkrivam.